Dobro dan, dragi prijatelji. Evo nas po šućmurastom danu. Bilo je malo i kišice, bilo je malo i sunca. Od svega pomalo, ali generalno prijatnih 15 stepeni. Vidio sam ljude i da sede napolju. Da je, može se reći da nam je ok ovaj dan. Evo u daljini se vidi toranj, napreduje, boga mi, i toranj kula Beograd na vodi u okviru Belgrade Waterfront. Sad sam vidio, pošto bio na Mercator centru, našem, rekao bih, najboljem maloprodajnom objektu u Srbiji. Mislim centar, nego pričam za hipermarket, naravno, Mercator. Dobro, Slovenci su uvek imali taj Mercator je uvek odskakao u gradovima u kojima je postojao od ostalih trgovina. Mnogim stvarima su Slovenci bili napredniji i nije ni čudo da su sad tu gde su. Po nekim istraživanjima su sad pretekli već dobar broj, u stvari jedan broj takozvanih starih članica Europske unije, pre tog novog talasa, da kažem. Ali dobro. Ono što meni, znači ono što, zašto sam to počeo da pričam, sad na parkingu vidim, a i vidio sam to i, da kažem, češće, muž i žena izašli su iz Mercatora sa maskama. Dobro što je ok, svi imaju maske, svi nose maske tamo. Nego ušli u kola i dalje drže maske. Mislim, deluje mi da su muž i žena, tipa vidim da su bili u nekom shoppingu, nabavci itd. E sad, s obzirom da i u kolima nose maske, sad razmišljam kakav im je život u kući. Dobro, jesu kola, mali prostor i sve to, možda bi imalo smisla u slučaju da je jedan od njih, na primjer, bio u kontaktu sa zaraženom osobom, pa isto u tom nekom, da kažem, smislu bi možda imalo smisla, ali razmišljajući sad malo i o pozadini cele te priče, znate te teorije zavere i tako dalje, zašto je taj virus izmišljen, a sad dosta ljudi se već slaže u tome da jeste izmišljen. Sjetio sam se jednog filma, samo ne mogu sad da se tačno setim kako se zove. Ima u stvari jedno dva filma na tu temu, ako ne i više. Prikazuju jednu verziju, viziju sveta u budućnosti, gde bogati imaju svoj geto i oni žive u nekom, da kažem, veštački napravljenom, perfektnom svetu, a siromašni žive u nekim getoima gde ono vlada seks, droga, nasilje, strah. E sad, u stvari, pitanje je koliko tu seksa ima, verovatno samo druga, nasilje, strah. I tu ne može da dođe do mešanja, postoje samo određeni ti, da kažem, getoanci koji su, da kažem, fizički zdravi i oni služe kao radna snaga. Onaj neki minimum neophodne radne snage za ove bogate. E sad, ono što je, da kažem, kod bogatih, bogatima verovatno smetalo jedino što oni, da kažem, na čemu bi mogli da zavide ovim siromašnim, a to je, ajde da kažemo, i ajde da možemo sad da uporedimo to sa, na primjer, naši životi prosečne srpske porodice u poređenju sa, recimo, životom prosečne romske porodice, je taj neki, ajde da kažem,
kod Roma je to neko obilje seksa, pretpostavljam, i taj neki život od danas do sutra, ali generalno sve, dobro, oni umeju ponekad da prave histerije i ovo i ono i svašta nešto, ali generalno je to život u kojem ono, u kom se uživa u svakom trenutku kao da je poslednji. E, to je ono što možda ovaj bogati jednostavno sistem im ne dozvoljava da žive takvim životom. Osim oni koji su ultra bogati, pa oni imaju, što se kaže, odaju se razvratu i ne znam čemu sve. Ali ono, poenta koju hoću da istaknem je što u stvari, ono, kad ti čovjek ultra bogat, on u stvari njegov život, ako se oda tome svemu čemu se obično odaju, taj život se u stvari svede na to besomučno uživanje u svemu, naravno obično se to završi sa teškim drogama i onda to vodi u neku dekadenciju i tako dalje. E sad, ajde opet da se vratim, i razvrat i tako dalje, da se vratim na temu. Sad razmišljam da li parovi koji tako nose maske u kolima, razmišljam kakvi su njihovi fizički kontakti kod kuće, da li su i njih sveli na zero, u smislu i seksualne kontakte i tako dalje. I eto, mogu, možda je to osveta, da kažem, bogatih u tom nekom smislu što sad ovim virusom su praktično onemogućili tim nekim običnim ljudima i to neko jeftino zadovoljstvo, mislim jeftino, a opet jako dobro zadovoljstvo koje se ogleda u seksu. Sad naravno ima ljudi koji to ne fermaju, što se kaže, 2%, i žive u većoj meri život kakav su živeli i pre, ali ima sigurno i veliki procenat ljudi čiji se život znatno promenio u ovim uslovima COVID-a, pa čak i u tom nekom pogledu fizičkih kontakata sa najmilijima. I sad je samo pitanje koliko će ovo da traje uopšte. Prvo smo mislili, ajde, potrajat će ono dok je bilo ono vanredno stanje, pa kao, ajde, kao, navodno se po zvaničnim statistikama ta situacija popravila znatno, pa je onda ukinuto vanredno stanje. I mogu da kažem da ovde u Srbiji se trenutno ipak živi prilično normalno u odnosu na to kako žive na zapadu. Mnogi zemlje su još uvek u karantinu, jednom, mislim, strožijem ili manje strogom, ali imaju veće ograničenja. Kod nas kafići rade, ajde, imaju to neko ograničenje uveče i to, jeste tad možda ranije bio najveći obim prometa i sve to stoji. Ali s druge strane, malo smo i mi otišli u taj neki bolestan način života, i naročito mladi, gde se ono izlazi u ponoć ili posle ponoći, pa sad tu neku celu noć po nekim klubovima, ovo ono. Mislim, ja stvarno to nisam volao ni kad sam bio mlad, možda sam, ajde, desetak puta u životu to kao proveo po celu noć u nekom klubu, ali ja, meni ta zabava ni tad nije bila zanimljiva previše. Ja sam imao ono fazon, dođi, mislim, kod muvanja, da kažem, devojaka, dođi ti, sestro, po dnevnom svetlu na Adu ili tako negde, pa da vidimo da li mi odgovaramo jedan drugom, a to u klubu sa zadimljenom, sa glasnom muzikom, ne može ni da se priča nešto mnogo, ne može ni da se vidi, mislim, ispod tona šminke i tako dalje, šta je ispod, da ne bude posle pola seka, pola apoteka, i tako dalje, i tako dalje. Tako da, eto, počeo sam sad bukvalno onako u trenutku da razmišljam na tu temu. Možda ja preterujem, možda je to stvarno teorija zavere.
za gazelu relativno ok, i ovaj deo puta je opet, da kažem, relativno ok. Sad ćemo ga vidimo za dalje. Pa onda čak u tom kontekstu ja razmišljam i da se isključim na autokomadi. Iako još i tu relativno ok, onda je generalno relativno ok sve. E, ovde ovi autobusi prave zagušenje. Evo sad, evo gledamo ovu Škodu ispred. Uspeli su Česi da reše malo, taj ranije je bio prilično bezličan oblik zadnjeg, tog zadnjeg dela automobila. Tu gde su štop svetla, i kod ovog Superba kojim je premium model isto je to bilo prilično onako nekako, nije delovalo Superb, odnosno delovalo je sve osim Superb, nekako je to bilo dosta bezlično. Sad su kao, vidim, ovo mi se sad i sviđa kako su sad rešili taj zadnji deo automobila. Međutim, sad malo odudara ovaj natpis Škoda. U vremenu kad se teži minimalizmu, ovo ispisivanje Škoda, pa šta znam, nije u skladu sa tim tendencijama. Inače, fantastičan automobil, što bi ja rekao, best value for money. I Octavia i Superb, nisam vozio ove manje modele, verujem da su oni skroz korektni, ali Octavia i Superba jesam, i stvarno odličan auto, odličan auto po svim, u svakom pogledu. I u odnosu na dati novac, mislim da je bez premca. I nije ne čudo što se Škoda toliko raširila i taj toliki broj automobila prodaje. Ali eto, kažem, još imaju možda taj neki relikt prošlih vremena sa tim ispisom Škoda. Ali sve o svemu koje, što kaže ovaj moj drugar, kad je polagao za ski instruktora, tad se polagalo ranije na Brezovici, u to vreme to je bila stara Jugoslavija, i on u stvari, pa da, ili 90-te, ajde kažem, i i tu su onda ovi stari vukovi skijaški koji su bili ispitivači i ocenjivači snimali kamerom, i onda uveče se to pušta pred celim, znači pred svima koji su polagali tog dana, puštaju se ti filmovi sa ono na slow motion varijanti, pa se analizira svaki pokret, položaj tela, linija rasterećenja i tako dalje, ono spreg sila kakav je u kom trenutku, koliko to odudara od tog nekog ideala i slično. I sad kaže moj drugar, krene matori da trpa najstrašnije. Kaže, ovde linija rasterećenja nije dobra, ovde je previše zakrivljenje na ovu stranu, ovde nije pravo ovo, ovde su kolena loša, ovde nije se dovoljno savilo, ovde nema gibanja i tako dalje, znači ono po svim elementima, kaže, a ja slušam ono i blame sad od svih onih ostalih, kaže, ja onako polako tonem u stolicu, tonem sve više od blama, i kaže, u jednom trenutku gledam gde su vrata, da li ono mogu na brzinu da istrčim, kaže, koliko me bio blam. I ovaj sad, taj ocenjivač na kraju završava, kaže, ali sve u svemu prilično korektno. Tako da, eto, ja kažem, Škoda, ono, jeste to malo, ali generalno jako korektan auto, tu nema dileme. Dobro, dragi prijatelji, toliko za sad, veliki pozdrav, pa se čujemo uskoro ponovno.